Hej, zdravo drugari. Evo opet vama vašeg klovna šašavka, balondžije. Jeste dobro danas? Ja vam se opet javljam zato što sam rešio da vam pokažem opet nešto da napravite. Pa eto, želim da što više naučite kako se prave razni oblici i to su veoma lepe igračkice. Pa da, evo i danas ću vam pokazati od jednog balona da nešto napravite veoma lepo. Da, danas ću vam pokazati kako napraviti malo prase. Pa da, često mi to traže, kažu Pepa prase. Pa, Pepa, pa, prasence maleno, može? Da. Evo, uzet ću opet roze, i ova je već roze, ali ja ću uzeti malo drugačiji roze balon, može? Roze balon za vas. Evo ovako, treba naduvati opet ovaj balon, on nosi oznaku 260 kuda, znate. Ali zapamtite, ne treba puno duvati ovaj balon. Da, pa evo, dovoljno je i ovoliko. Pogledajte. Onda zavežemo to, a onda krećemo s pravljenjem. Drugari, zapamtite, nosić samog prasenceta je baš malo nezgodan da sami napravite, ali pokušajte. Evo, objasnit ću vam kako. Pogledajte, deo koji ste zavezali treba svojim prstićem ovako malo, da možete slobodno da malo prokrate vazduh kroz unutrašnjost ovog balona, da omekša, da kažemo, a onda vidite ovde treba gurnuti prstićem unutra. Nadam se da vidite šta radim, a onda drugom rukom uhvatiti onaj deo koji ste zavezali, znate, i onda okrenuti ovako. Dobit ćete ovaj deo kao što vidite, a onda da se to ne bi odvilo, sa ove strane samo malo pritisnete i onda se balon, znači taj vazduh, vrati nazad i evo. Pogledajte, dobili smo nosić našeg prasenceta. A onda treba da napravimo jedan deo, maleni veličine jednog prstića. Tako je, i to ostaje. A onda krećemo da pravimo glavu našeg prasenceta. Ona se sastoji iz pet jednakih delova, zapamtite, i to veličine jednog prsta. Znači pet takvih. Zapamtite, da ne bi vam se slučajno odmatalo, treba što više uvijati kad pravite. Pa evo, na primjer, svi znate da brojite, ali tako? Evo, možemo i ovako do 10 svaki put. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro, ne mora baš možda i do 10. Ajmo drugi deo da napravimo. Pogledajte. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opet sam do 10. Pa treći deo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10, da. Ej, pa imam 3 jednaka dela, tako? Treba mi još 2. Evo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I peti deo. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E sad pogledajte, 5 jednakih delova. To spajamo ovako. Hop, i okrenemo. E sada, onaj deo koji vam je ostao, znate, nosić i jedan mali deo, provlačimo kroz ovo, evo, tako. A onda, naravno, kao i kod nekih drugih životinjica, ako se sjećate medu kad smo pravili, ovo je u stvari uvce, treba da okrenemo u krug. Samo ovako i opa, evo. Isto to i sa ove strane. Malo povucite ka sebi i evo, opa, evo našeg, to je glava našeg prasenceta. E, a onda krećemo dalje. Jedan, veličine jednog prstića, pravimo vrat, da, pa onda pravimo noge ili ruke, da kažemo. Znači, da, sastoji se iz ovog tela i iz ovog. Da, znači ovaj gornji deo trebalo bi da im bude veličine dva prstića. Opa, ovaj donji deo veličine jednog. Vidite, hop. Pa sad vraćamo se nazad, opet jedan deo.
pa opet, evo, poravnate ovako, da budu jednake nogice i okrenemo u krug. Tako je. Onda prelazimo na telo, hopa, pa zadnje noge. Da, trebalo bi da budu jednake kao i prve, znači dva prstića, pa jedan, jedan i opet vraćamo dva prstića. Pogledajte, tu je. Onda ovaj ostatak možete da uradite sledeće. Pravimo repić našeg prasenceta. Evo ovako, hop, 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 bravo. I zapamtite, od ovog što je višak ostao, možete da povežete sa prednjim nogicama, hopa, i onda ćete dobiti, evo ovako. Pa da, to je naše prasince koje će vam reći zdravo, ili možda ovako, bravo, bravo. Evo, kao što ste videli, napravili smo i naučili danas kako se pravi prase od jednog balona. Haha, drugari, jeste i vi uspeli? Pa da, i nije teško, naravno. Nego, jeste li uspeli da zapratite klovna šašavka? Da, zapratite me pa ćete vidjeti još mnogo toga. Postavljat ću ja drugačije još videoklipove i naučit ćemo, baš ću vas naučiti raznim figuricama. Hej, pa ništa. Ono, do sledećeg puta, pozdravlja vas vaš klovan šašavko, klovan balondžija. Vidimo se, drugari. Ćao!